Evo nas u nastavku naše lepe teme o načinima prevazilaženja legalizma. I mi smo lepo postavili do sada od toga šta znači legalizam, kako se on u teologiji može razumeti. I evo ja ću spomenuti neke reči kako sam ja razumela. Znači, legalizam je jedna faza razvoja kada čovek se uči zakonu i kada ulazi u jednu formu, a potom razume njenu suštinu, prihvata je, identifikuje se i po tome živi. Znači, to je jedan integrisan život. I ovde imamo još, znači, kao negativne tačke. Kada je neko konformista, to znači on se uklapa u društvo, kako svi, tako i on, bilo pozitivno ili negativno, on to ne radi i po svom srcu, nego da bi se uklopio u širi kontekst. I onda imamo taj egocentrizam koji je možda jedna razvojna faza u detinjstvu koja se prevazilazi kada je dete ja i ono u centru sveta. A moja ideja je da mi sada dođemo do toga šta je to što nadilazi legalizam. Pričali smo o ljubavi, o srcu, o jednoj autentičnoj ličnosti, o tome kako čovek stavlja u centar Boga, Hrista, onoga u koga veruje, u vrednosti. A kako bismo mi to rečima označili? Ja sam izabrala reči kao ovo što je suprotno legalizmu, možda bi bio humanizam kao pojam. I to je okrenutost ka čoveku, a ne ka slovu zakona. To je ono kad Hristos prolazi, pa subotom učenici, pa onda on kaže subota je stvorena, čoveka radi. Nije on pričao protiv subote, nego subota je njena suština. Pa onda, na primjer, ovo konformizam, kad čovek zavisi od toga šta će drugi reći, pa onda zbog njih radi nešto. A meni se čini tu ide pojam nezavisno. Znači, čovek je slobodan i nezavistan od toga da podleže socijalnom pritisku i da on mora sad kad svi tako kažu, verovatno su u pravu, nego ima odgovornost i svoju savest da on bude nezavistan i da odlučuje. I onda neka još lepa reč, suprotna egoizmu, egocentrizmu, ja pa ja, to bi bilo altruizam. Ili to da čini drugome dobro, kao i sebi. To je ono Hristova da pomaže, kao što je Hristos rekao, što želite da drugi čine vama, činite vi njima, ne samo ono negativno, ako hoćeš, ti nemoj da činiš drugome, a ono što nećeš, da drugi čine tebi, tako nešto. Imamo tu pasivnu i aktivnu stranu. Ko se sada javlja u nastavku? Pa evo, ja bih samo nadovezao se na ovu priču što ste pokrenuli sad. Ja mislim da to direktno zavisi od uređenja zajednice. Znači, imamo različite zajednice, znači imamo gde jednostavno imamo visok stepen nejednakosti, nepravde i onda tu stvarno ne možemo govoriti ni o nekom, niti ima vladavine prava, odnosno legalizma, niti ima humanizma, nego jednostavno imamo nejednakost, nasilje, nepravdu i to opet je sve da kažem od zajednice do zajednice. Jedan deo sveta je da kažem, ne kažem da su i oni sada nešto idealni, ali je ipak koliko toliko teži nekim normalnim vrednostima, dok jedan veoma veliki deo, da kažem, sveta živi u nasilju, nejednakosti i u jednoj patnji. Mislim sad, evo, da se ne pominjemo sad ovu priču oko Rusije i Ukrajine, mislim, jedan čovek jednostavno radi šta hoće, toliko nasilje, gradovi pod plaštom, ne znam, nekih, da kažemo, međunarodnih odnosa, pretnji i tako dalje, što je u suštini sve besmisleno. Tako da, ono što vi kažete, šta je to što nadilazi legalizam? Na prvom mestu nadilazi ga zloupotreba tog legalizma.
To je pod broj jedan. Pod broj dva, ono što ga nadilazi, to sam rekao, upravo taj visok stepen nejednakosti i mržnji. I onda jednostavno to nam dolazi kao neki nedosanjani stan, neko pravedno, normalno društvo kojem kao eto, čitava civilizacija težimo, a što u stvarnosti stvarno nije. I ono stvarno što ostaje čoveku, ostaje mu ta vera u Boga. I ta vera u Boga, to je čisto individualna, pojedinačna konekcija, apsolutno ono što smo i rekli, spasenje je pojedinačno, nema kolektivnog spasenja, nego se svak spašava kao ono kako nam je Bog dao i kako mi znamo i umemo. Eto toliko. Hvala Slobodane. Dobro, ko je sljedeći? Dobrodošla Ljiljana, evo i ti si tu. Mi pričamo o legalizmu i humanizmu. Pozdrav svima. Da. Željko, ajde ti kao pravnik, tu valjda imaš dosta o zakonima. Pa evo, znači postoji načelo zakonitosti, o tome se naravno raspravlja u pravu, da kažem, predmet uvod u pravo, neki drugi predmeti govore o tome. Dakle, naravno da je bitno poštovati zakon, no niko ovdje i ne priča protiv toga da ne treba poštovati zakon. Zanimljivo, ja bih pomenuo jednu interesantnu stvar, da recimo baš profesor Radomir Lukić, koji je pisac knjige Uvod u pravo, baš govori o tome kako je najviše pravno načelo, u stvari nije načelo zakonitosti, nego načelo pravednosti. Vrlo interesantno da kažem. Dakle, pravednost po tome je više pravno načelo. E, to je sad ta priča je jako interesantna za nas. E, mi to možemo da uporedimo recimo sa onim što piše, na primjer, u Svetom pismu. Zato što u Svetom pismu pominje se pravednost koja je od zakona i pominje se pravednost verom. Na primjer, apostol Pavle kada govori u Rimljanima poslanici, govori o Izraelu, kaže, želja je mog srca molitva k Bogu za spasenje Izraelja, jer im svedočim da imaju revnost za Boga, ali ne po razumu, jer ne poznajući pravde Božije, gledajući da svoju pravdu utvrde, ne pokoravaju se pravdi Božije. Dakle, ovdje je ideja da čovjek može pokušati da utvrdi svoju pravednost, pokušavajući da ispuni ovaj zakon, odnosno zapovesti, utvrđivati svoju pravednost, da kažem, svoje zasluge i tako da. Kaže je dalje tekst, jer je Hristos svršetak zakona koji ga god veruje opravdan je, jer Mojsije piše za pravdu koja je od zakona, koji čovjek to čini, živeće u tome. Ako bi neko hteo da bude pravedan izvršavanjem zapovesti, zakona, onda bi on morao da izvrši svaku tu zapovest i da ne pogreši u ničemu. Mi znamo da nijedan čovjek to na ovoj planeti nije učinio osim Isusa Hrista. Dakle, to je što se tiče pravednosti od zakona. Što se tiče pravednosti od vere, ovdje dalje tekst kaže, pravda koja je od vere ovako govori, da ne kažeš u svom srcu ko će izaći na nebo, to jest da svede Hrista, ili ko će sići u bezdan, to jest da izvede Hrista iz mrtvih, ali šta govori pismo? Blizu ti je reč u ustima tvojim i u srcu tvom, to jest reč vere koju propovedamo. Dakle, on se poziva na tekst u Mojsijevim knjigama 30. poglavlje, i praktično kaže da ta reč, odnosno ta zapovest uopšte nije daleko, ona je blizu. Dakle, možemo je prihvatiti i u srcu će ona proizvesti određeno dejstvo. Da kažem, ta reč, odnosno zapovest Božja, je na neki način je sam Hristos. On je utelovljeni zakon, on je u životu živeo kao utelovljeni zakon. On je u potpunosti ispunio sve te zapovesti i ni u čemu nije sagrešio. I kad čovjek primi njega u svoje srce, onda na taj način će čovjek moći da ispuni taj zakon. To je jedini način na koji čovjek može da ispuni zakon. Odnosno, ne čini on to, nego to čini Hristos u njemu. To je jedna vrlo interesantna stvar. Zanimljivo je da u Svetom pismu, recimo u knjizi proroka Isaije, 26. poglavlje, 12. tekst kaže, Gospode, nama ćeš dati mir, jer sva dela naša ti si nam učinio. Dakle, ovdje vidimo ideju da Bog je taj koji čini sva dela u čoveku. Jako interesantno. Čak i sam Hristos u životu je rekao
u Jovanu 14.10 recimo piše, u Evanđelju po Jovanu kaže, Hristus kaže za sebe, otac koji je u meni, on čini dela. Dakle, čak i on sam priznaje da ne čini on to, nego otac u njemu, jer on sam u ljudskoj prirodi je tako funkcionisao da je sam Bog u njemu činio ta čudesna dela koja je činio. Jako dakle, ova ideja je jako značajna. Dakle, da čovjek ne može sam svojom silom da ispuni zakon, potrebna mu je Božja sila i ne može da se opravda tim svojim delima zakona. I zato Sveto pismo govori na mnogo mesta. Recimo, jedno od njih je, na primjer, u Rimljanima kaže jer se delima zakona nijedno telo neće opravdati pred njim, jer kroz zakon dolazi poznanje greha. Dakle, funkcija zakona nije da nas opravda, nego da poznamo greh, definiše greh, šta je greh. I kaže dalje, svi sagrešiše, izgubili su slavu Božiju, opravdavaju se zabadava, ili bez, neki drugi prevodi kažu bez zasluga svojih, opravdavaju se zabadava blagodaću njegovom otkupom Isusa Hrista. Dakle, ovo je jedini način na koji čovjek može da bude spasen, tako da ta ideja spasenja kroz njegova sopstvena dela, odnosno zasluge po Svetom pismu ne može da funkcioniše. Hvala. Znači, mi tu imamo ovo što si ti kazao, što je Hristos kazao, ja sam put, istina i život. Možda bismo taj put spasenja putem Hristovih zasluga i života nazvali ontološki put spasenja, za razliku od legalističkog puta spasenja koji se bazira na tome, na dobrim delima koje ja kao čovjek činim i očekujem da to zaradim, kao ono, imam sve petice i ispunjavam uslove i tako dalje. Međutim, ovaj ontološki, to je ličnostni put putem Hrista, Boga, njegove pravde, njegove dobrote. A šta je tu naše? Ti si spomenuo razum, vera, pravda, zakonitost. E šta je tu najstarije? Meni se čini da je vera. Dakle, mi život počinjemo verom, poverenjem. Kao mala deca verujemo da će nam pomoći da živimo, jer sami ne možemo ništa. I na kraju do spasenja tog večnog života opet dolazimo verom, jer mi sami ne možemo, kaže, ni šta ono, doprineti ništa, ni svome rastu. Daniel? Izvali. Puno hvala. Ja bih spomenuo Matej 5. glavu, 6. i 7. kao primer kako pobediti legalizam. Jer sam to u zadnjih nekoliko meseci puno proučavao, pa bih želeo samo da spomenem kontekst, jer svi mi znamo zlatno pravilo, ali bih želeo da kažem u kom kontekstu se daje to zlatno pravilo. S jedne strane, govor Isusa Hrista na gori blaženstva je upućen prvenstveno onima koji su u krizi, onima koji prolaze kroz teške situacije, onima koji su siromašni, onima koji plaču, onima koji su gladni i žedni pravde, onima koji su milostivi, onima koji su čistoga srca itd. Onima koji su proganjani. Dakle, u tom kontekstu borbe između dobra i zla, kroz koji mi prolazimo svi na neki način ranjeni, jer ne postoji čovjek koji nije ranjen zlom u toku svog života. Moguće da postoje neki izuzetni ljudi koji su uspeli da izbegnu mnoga stradanja, ali najverovatnije da svi ti koji su sva moguća stradanja izbegli će doći do činjenice da, kao što je rekao jedan francuski pesnik Pierre Dac, da će čak izgubiti smisao svog postojanja. Ja se sećam kako je on rekao, ima jako puno ljudi koji su nezadovoljni i njihovo nezadovoljstvo stalno bez prestanka raste. I na kraju, kada shvate koliko je sve negativno u ovome svetu, oni se žale da sve nije dobro. A kada sve bude dobro, onda se žale što sve nije savršeno. A kada onda dođu do nivoa savršenstva, onda kažu da savršenstvo nikada ne može da se ostvari, jer su otkrili da njihovo savršenstvo o kome su sanjali,
nema nikakve veze sa realnošću savršenstva. I na kraju, kaže on, poznate reči, toliko su mnogo želeli i toliko su mnogo tražili da ostvare. I na kraju, kada su sve što su želeli ostvarili, onda su pali u depresiju jer više nemaju šta da žele i čemu da se nadaju. Eto, to su otprilike njegove reči. Dakle, u ovom kontekstu mi shvatamo da je kriza svugde. U toj krizi Isus Hristos, pošto izgovorio svoje blaženstva, kaže ko smo mi. Najbitnija stvar za osobu koja je u krizi je da shvati da nikada ne zaboravi svoj identitet. I on kaže, vi ste videlo svetu, vi ste so zemlji. Dakle, tako da se svetli vaše videlo. Čak kad si u krizi, čak kad si siromašan duhom, ti moraš da znaš ko si. I onda posle toga on čita njima zakon i kaže, čuli ste vi kako vam je objašnjavano po sinagogama, jer je tako bilo u ono vreme, pošto niko nije nosio kući Bibliju, jer tada nije bilo Biblije štampane, nego dođeš jednom sedmično i slušaš Bibliju. Slušaš kako se čita i pamtiš. To je jedino što je funkcionisalo u ono vreme. I on kaže, čuo si, jer oni nisu mogli da čitaju. Ne kaže, pročitao si kako piše, nego kaže, čuo si kako piše, jer niko nije imao Bibliju. I onda on kaže, čuo si kako ne trebaš da ubiješ. A ja ti kažem, ukoliko ti rečima ubiješ svoga brata, ti si kriv sudu i sve ostalo znamo. I onda kaže, čuli ste kako je rečeno, nemoj da učiniš preljubu. A ja ti kažem, ako pogledaš ženu sa željom, onda si već učinio preljubu. Dakle, Isus ne kaže u toj kriznoj situaciji da ti sada trebaš da zaboraviš zakon, jer to nije rešenje. Kao što je i lepo Željko napomenuo, najbitnija stvar u jednom društvu je osjećaj pravednosti. Kad ti shvatiš da si tretiran korektno, onda ti možeš i da prihvatiš i autoritet države i sve ostalo. Ali ako nema pravde, onda je sve ostalo propalo. Dakle, Isus ne kaže, o, zakon nije bitan sam po sebi. Moraš to da shvatiš malo drugačije, u nijansama. Nego je on sam rekao, kada ja čitam zakon, ja idem još mnogo više. Jer ja hoću da ti kažem da ti moraš da pronikneš u duh zakona, a ne samo u slovo zakona. I onda kada to završi, onda, to je sve propoved sa gore blaženstva, onda on kaže u šestoj glavi, pazi da budeš vernik koji se ne pokazuje pred ljudima, nego čistog srca i u tajno u svojoj sobi moli se Bogu i to će biti najveće ispoljavanje tvoje pobožnosti. Jer u suštini pobožnost nije ona koja se pokazuje pred ljudima. Kada se ljudi nađu sami, oni se zainteresuju da čitaju novine, da gledaju internet i tako dalje. I onda tu pokazuju da im Bog nije na prvom mestu, da se oduševljavaju njegovom rečju, da provedu vremena u molitvi. To je Isus što kaže. Ako si stvarno vernik, podvoji vreme za to, jer gde je tvoje blago, bit će i tvoje srce. I onda dolazi otprilike sedma glava koja kaže, pardon, šesta glava pri kraju koja kaže, iako si ti u borbi između dobra i zla, nemoj da zaboraviš da ne smeš da se brineš. Drugim rečima, nemoj da uvodiš ili prošlost u sadašnjost, ili budućnost u sadašnjost. Ovo šta će se desiti, sad su izbori, bit će katastrofa ili ne znam ja već kako ko šta hoće. Ili mi ovde gde smo u Jerusalimu pa sad kažemo, još uvek, sad je Paska, sad će biti bitka, bitke na sve strane. Ili Ramadan, i čim je mesec Ramadan, onda se pazi, u 5 sati naveče niko više ne izlazi. Jer svi znaju da će biti kriza. Dakle, ne govori se, kada se kaže nemoj da se brineš, Isus to kaže, prihvati današnji dan
kao centar tvoga postojanja. Dosta je svakom danu zla svojega. Što dakle znači, nemoj da ti sada budućnost kažeš, pa moj sin za 2 godine on će jako teško da nađe posao kad završi univerzitet. Ok, pa pusti, to će biti problem za 2 godine. Usmeren je u dobrom pravcu, ide na dobrom je univerzitetu, ima dobre profesore, pomozi mu, a nemoj da ga još stresiraš više time što ćeš za njega da se stresiraš. Jer onda će još da mu otežaš mogućnost da uspe u životu. Dakle, Isus kaže, u borbi između dobra i zla, znaj tvoj identitet, ali s druge strane, živi današnji život. A nemoj da ubaciješ prošlost koja će da te celo vreme kritikuje ili budućnost da se plašiš od onoga što će doći. I na osnovu toga dolazi 7. glava u kojoj on kaže sve dakle što hoćete da čine vama ljudi, činite i vi njima. Za mene je to najbolji lek protiv legalizma. Jer kada se kaže kriterijum kako da se ponašam, to znači da ću ja da kažem i uradim nešto za drugoga po meri onoga što znam da je dobro za mene. Evo da navedem jedan primer. Bio sam u UNESCO u Parizu jer smo sakupljali pomoć za Afriku. I bilo je puno Afrikanaca koji su koordinirali sve te aktivnosti. I mi smo sarađivali sa Evropskom unijom i oni su nam dosta novca dali. I onda na kraju kaže taj direktor, to je bio Bernard Kouchner, jedan bivši francuski ministar, i on pita Afrikance, da li imate i vi nešto da kažete? A jedan Afrikanac ustane i kaže, znate šta, ja bih hteo da zamolim vas iz Evrope, prestanite da nam šaljete pocepane cipele. I to je za nas bilo onako on malo šokantno. On kaže, pošaljite nam cipele koje biste vi nosili. Jer razumete koja je jako dobra za mene ilustracija. Pa što daješ drugome ono što si već iznosio 10 godina i onda više nemaš nikakve želje da ih nosiš i onda daš nekome tamo za pomoć da šalješ u Tajland ili ne znam ja gde. Jer ukoliko hoćeš pomoći drugome, pomogni drugome po kriterijumima koje ćeš ti sam da prihvatiš nešto. Ako je za tebe dobro, daj drugome. Onda će biti, to je otprilike ono što je Tavita ili Dorkas radila u Bibliji. Ona je pravila sve novo ljudima. Dakle, što mi kažemo kao neka šnajderka koja pomeri, ti napravi naj, a ne nešto i smeća. E, to je otprilike to. Kada mi stavimo ljubav i prosmatramo to za sve ono što je i nama vredno i to učinimo drugome, onda smo daleko od legalizma. Onda smo jako blizu žrtve. Jer ima malo ljudi koji će vam slati nove cipele u Afriku. A ja ih znam i znam da su mnogo blagosloveni. Izvinite za moj dugački komentar. E, hvala, hvala. Ovo je bilo odlično. Nemoj da se izvinjavaš. Hvala ti što si kazao. Evo, Željko, Vanja, uključio se. Izvalim. Kažem, slažem se sa ovim da praktično upoznavanje Božjeg zakona je najbolji lek protiv legalizma. Kad čovjek shvati da je to zaista nešto uzvišeno, njemu praktično nedostižno i da se mnogo više tiče onoga što čovjek jeste nego onoga što čini. I zanimljivo je da su recimo zapovesti, konkretno ako se ograničimo na 10 zapovesti, one su u negativu, jer da su u onako da kažu učini ovo ili ono, dobro ima poštuj oca i mater, je li tako? Ali uglavnom su nemoj imati drugih bogova, nemoj. Znači, kako ja da ne poželim? Dakle, jednostavno same zapovesti govore o tome da je potrebna jedna suštinska promena čoveka i praktično tamo piše u
Rimljanima da je zakon duhovan. I ono što je takođe iz Rimljana Željko citirao, dakle, ljudi koji utvrđuju svoju pravdu, dakle, legalisti, oni se ne pokoravaju pravdi Božje. Znači, oni sve čine u stvari da bi se opravdali zakonom, ali oni taj zakon krše. I zapravo, zašto ga krše? Pa zato što piše da je zakon duhovan. Kako kaže apostol Pavle, ja sam telesan. Dakle, potrebno je da čovek koji je telesan postane duhovan, dakle da doživi jednu, vi ste pomenuli, ontološku promenu, dakle da postane neko, nešto što nije, i onda piše, dakle, nikakva, dakle, sad nema osuđenja onima koji su u Hristu Isusu i ne hode po telu, nego po duhu. Dakle, evo izlaz iz legalizma. Ali da bi čovek shvatio da je njemu potreban Božji duh, on najpre treba da shvati da je grešnik, i tu je upravo uloga zakona, opet, da nas izleči, da nas izleči od te samopravednosti, tako što će nas osvedočiti da smo grešnici. I to je upravo i iskustvo apostola Pavla, kad kaže: ja greha ne poznah osim kroz zakon, jer ne znadoh za želju da zakon nekada ne zaželi. Dakle, apostol Pavle ovde aludira na 10. zapovest, koja kaže: ne poželi žene bližnjeg svoje, da ne poželi vola magarca, odnosno savremene paralele, ajde, ne poželi stan, vilu, auto i tako dalje, jahtu, ne znam ni ja šta sve čovek može da poželi što je bližnjeg njegovog. Dakle, praktično zapovest koja osuđuje zavist. Dakle, jednostavno zapovest koja se ne može prosto odraditi, već jednostavno čovek mora da postane neko drugi. I zanimljivo je isto i Isus je na sličan način rešavao problem legalizma. Kad njemu dođe jedan iskren mladi čovek i pita ga: učitelju, šta mi valja, kako ću dobro da učinim da imam život večni? Dakle, on ga pita kako ću dobro da učinim, i Isus mu kaže da ne ubiješ, ne činiš preljube, ne ukradeš, ne svedočiš lažno, poštuj oca i mater i ljubi bližnjega svoga kao samog sebe. Međutim, mladić u svim tim rečima ne prepoznaje sebe, i on kaže: sve sam ovo čuvao od mladosti svoje, šta mi još treba? I sada Isus iznosi nešto što takođe se bazira na zakonu, ali tako, mada ne piše tim rečima, ali tako. Kaže: ako hoćeš savršen da budeš, idi, prodaj sve što imaš i podaj siromasima i imaćeš blago na nebu. Pa hajde za mnom. Dakle, nešto što logično proizilazi iz Božjeg zakona. Tako, ljubi bližnjega kao sebe. Eto, kako bi ti voleo da ti siromasi, da su bogati pomognu tebi da si siromašan, tako isto ti sada, jel tako, ljubi bližnje kao same sebe. Međutim, ovde kaže: kad mladić ču reč, otide žalostan jer bijaše vrlo bogat. Dakle, ovo je bio jedan poziv na jednom legalisti da postane hrišćanin. I on je shvatio da je legalista, ali nije odlučio, nažalost, da će biti hrišćanin. Da, možemo to i simbolički da tumačimo, da mu je kazao: idi, prodaj sve što imaš, to je odrekni se svojih dobrih dela i prihvati ono što ti ja dajem. Pa da, zanimljivo, moglo bi. Da, jer ti si dobro naglasila tu potrebu pokajanja. Da čovjek prizna ko je i šta je i kakav jeste istinski, a ne formalno kako se pravi pred drugima. Znači, da skine masku. I ovo, Daniel, što si ti kazao o identitetu, i to je put. Ako ja znam ko sam i ako sam integrisan, znači to što jesam i vrednosti i sistem koji imam i na čemu ga gradim, onda je to put izdvajanja od neke opšte mase, lakšeg puta. Nije lako. I samo još imamo taj odnos između ljudi koji su prevazišli
ta tu formu i opšti konformizam koji su prevazišli i ljudi koji su još uvek legalisti. Tu uvek dođe do nekog sukoba. Ovi optužuju one, a ovi razumeju ove druge, ali im ne mogu pomoći jer treba to iznutra sazreti i tako dalje. Sve je to jako lepo. Ajde da nam ne prođe vreme da Tamaru ne čujemo, pa ćemo onda dalje. Evo, pa ja bih samo rekla da je za mene jako važan taj kvalitet zakona. Mislim, danas živimo u vreme kada se donose neki jako čudni zakoni. Ja bih rekla totalno protiv prirodni zakoni. I sad jednostavno neko je došao, neko ima moć i doneo je takav jedan zakon, pa onda čujemo za razne zakone tipa neke rodne ravnopravnosti, pa onda recimo odnos prema deci, seksualizacija dece. Mislim, nešto što sve u vama govori protiv toga, sve se u vama buni protiv toga, a neko je jednostavno doneo to kao zakon. I sad to mora da se sprovodi, jer smo mi eto navikli da živimo u zemljama koje su disciplinovane i civilizovane. Znači, jako je bitno to koliko da shvatimo vrednost zakona. Znači, da imamo dobar zakon. Ja mislim da je to najveća vrednost religije, konkretno recimo jevrijske religije koja je svetu donela jedan zakon neverovatno plemenit, neverovatno dubok. Mislim, vi kad gledate, kad posmatrate taj jevrijski zakon koji su oni dobili božanskim otkrivenjem i uporedite ga sa zakonima tog starog vremena, vidite koliko je to bio jedan neverovatan dar. Mislim, neverovatna jedna vrednost. I vidimo da su se, recimo, ti evropski zakoni, svi zakoni za koje smo mi znali, uglavnom su se oslanjali na taj božanski zakon, bez obzira da li su ga ljudi zvanično priznavali ili ne, da li su zvanično priznavali religiju. I nekako bilo nam je normalno i prirodno da živimo u skladu sa zakonom. Dok sada se donose neki zakoni koje mi ne prepoznajemo kao neku svoju vrednost. Nije u skladu sa prirodnim nekim ljudskim vrednostima, nečemu što svako, čemu svako teži. Znači, imali smo eto taj božanski zakon kao neki ideal koji nismo mogli da dostignemo, ali što smo mu se više približavali, to smo nekako mogli da imamo kvalitetniji život i kvalitetnije društvo. Međutim, vidimo da je došlo, očigledno Isus je tu došao u sukob baš sa ljudima koji su navodno držali taj zakon, jer su ga verovatno suviše površno shvatali, nisu shvatali tu njegovu dubinu i nisu ga prihvatali u njegovoj dubini. Recimo, meni je interesantan David koji je pevao, kaže, o zakonu Božjem razmišljam dan i noć. I sad neko bi se zapitao čemu on to razmišlja, pogotovo ako svedemo Božji zakon na 10 nekih pravila, o čemu tu ima toliko da se razmišlja. Ali u stvari on je shvatio dubinu, shvatio je da iza tog zakona u stvari stoji pravda, da stoji ljubav, da stoji čovekoljublje i sve to. Znači, problem sa tim legalizmom je po meni to što su ljudi na neki način pokušali da te duboke zakone koji imaju svako to pravilo zakona, svako to slovo zakona iza sebe ima jednu duboku suštinu, ljudi su to sveli na neka pravila koja su štiklirali i na osnovu toga gradili neki svoj status u društvu i u svetu i čak koristili ta pravila to je ono što je najgore, u stvari što su maltretirali i zlostavljali druge na osnovu svog shvatanja zakona. I to je ono što kažu, sami ne držite, a zlostavljate druge. Mislim da je to u stvari taj problem sa tim legalizmom i složila bih se sasvim da je tu lek u stvari upoznati tu suštinu i dubinu zakona. A mislim, kao što su
čini mi se, Jevreji možda zloupotrebili taj svoj zakon. Mislim da su hrišćani otišli u neku drugu krajnost, pa su malo zloupotrebili tu milost, pa su na neki način napravili od toga i jeftinu milost i jeftin zakon, jer nisu taj zakon shvatili dovoljno duboko. Pa eto, ja bih jednostavno stavila akcenat na tu vrednost i dubinu zakona i na tu našu potrebu da težimo da ga zaista upoznamo u onoj njegovoj nameri, koja je bila, znači, ljubav, a ne ovaj neki policijski sistem maltretiranja i kontrole ljudi. Tako je. Hvala, Tamara. To je kao poštovanje zakona i slobode i razumevanja. A kada je nametnuto uz kontrolu, strah i pretnju, onda to nije taj Boži duh zakona, jer Bog je dao zapovesti. Ćao, Marija. Dobro. Dobro veče. Dobro veče. Bili si nam najmlađa gošća. Dobro, evo mi imamo još par minuta. Ko bi želeo da ovako da jedan kratki rezime? Možda želiš, Ljiljana, ti kad si se već uključila da kažeš makar bilo šta, tvoj utisak. Mogu jedino sve da vas pozdravim i da kažem da sada vidim koliko sam izgubila što nisam mogla da budem svaki put sa vama. Izuzetni razgovor, izuzetne pouke, onako baš ponesu, podstaknu na razmišljanje i slepim mislima na spavanje, a onda ko zna sa kakvim mislima ću se lepim i probuditi. Drago mi je da ste se okupili, drago mi je da ste evo mesecima zajedno i da širite ovu lepu priču i jedno lepo onako i za duhovni razvoj i širenje jedne onako humanitarne misije. Sve pohvale s moje strane i nastavite i dalje, a ja ću da se trudim da budem uz vas koliko mi okolnosti i porodica dozvole. Hvala, Ljiljana. Mogu? Može, izvoli. Izvoli. Izvinjavam se, samo da kažem, Rimljanima 13. glava koja govori o ljubavi i kaže se ovde jedna reč koja je izuzetna. Čitam 8. stih: i ne budite nikome ništa dužni osim da ljubite jedan drugoga, jer koji ljubi drugoga zakon ispuni. Dakle, ispunjenje zakona u potpunosti može biti samo ukoliko je to ispunjenje kroz ljubav. Ukoliko je ljubav odsutna od razumevanja zakona i doživljavanja zakona i primenjivanja tog zakona u odnosima sa drugim, onda je to nepotpuno ispunjenje zakona. Evo da kažem još jednu, dakle, to je 8. stih. 10. stih kaže: ljubav ne čini zla bližnjemu, dakle, ljubav je izvršenje zakona. Ako čitate originalni grčki tekst, za reč izvršenje, to je reč pleroma. A pleroma, dakle, znači punina. Dakle, to otprilike ovako, kao kad imate ovde čašu koju ja pijem dok mi razgovaramo, ovo nije puna čaša. Dakle, ovo nije pleroma. Pleroma je kada toliko je puno da ne može, ako dodate još jednu kap, onda će da pređe preko. To je pleroma. Dakle, kada kažemo mi ljubav je punina zakona, ne izvršenje zakona, nego punina zakona, kao što tu piše, to dakle znači da sva interpretacija zakona bez ljubavi je nepotpuno objašnjenje zakona. Potrebna je ljubav da bi zakon imao svog smisla. Dakle, kada ljubav je tu, onda nema legalizma. To je otprilike moj summary, što kažemo, rezime. Hvala. To je kao i čovek. Ako ljubavi nema, kao praporac koji zvoni, jedna prazna forma. Tako je i apostol opisao ljubav. Dobro, hvala za ovo divno druženje.